Ja. Suste kreativnosti, koordinate pameti su labirinti koji moji detektivski zapleti su šizofrena psiha, sada u vidu stiha pokazuje podsvest koja nije uvek tiha. Prefarbani putokazi do boljeg života, za uspeh u budućnosti baš nije dobra kvota. Slomljeno detinstvo i preškavana sreća bačena u kantu u sva bitna dokumenta, potrebna za stvaranje ličnosti ovog repera. Ali ništa mi ne fali i ništa mi ne treba, imam svoj trip, ne živim po šablonu, imam cipele na rukama i hodam po plafonu, ja.